filmu večeras 20:30 premijera u Sava centru. Evo i ko je moj gost tim povodom. Ovaj srpski glumac rođen je 1964. godine u Beogradu. Publika je imala priliku da ga gleda u brojnim filmovima, među kojima su mu najzapaženije uloge u filmovima Crni bombarder, Tri palme za dve bitange i Ribicu i Jagoda u supermarketu. I pored brojnih uloga koje je ostvario na filmu, publika ga najviše pamti iz serija kao što su Vratit će se rode i Bolji život. On je Goran Radaković. I mnogo još toga što ne može da stane ovako u 15. sekundi. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro. Po ovako divnom danu. Jao, krosno. Sunčano, lepo, prijatno. Samo da izađemo na plažu još danas. Da, da. Jel brojite premijere? Pa, imam tamo, stavljam ove karte iz Sava centra na jedno mesto i sad u posljednjih par godina ima jedno 5-6 tih karata. Tako da onda... Što je malo ili dovoljno? Pa ne, nisu to sve karte, to su samo neke koje sam sačuvao. Da, i ovo. Dovoljno, dovoljno. Dovoljno, jel da? Da. E, ali kad pričamo o Amanetu, a dosta smo pričali u prethodnih, recimo, mesec dana o tom filmu, kao jednom poduhvatu koji je onako pionirski poduhvat, rađeno onako više iz ljubavi i entuzijazma. Isključivo iz ljubavi. Isključivo iz ljubavi. Da. onda nekako čini mi se da i u novinama i u pričama, a oni koji su pogledali film na festivalima, s obzirom da je premijerno prikazan u Montrealu, nekako je tu zajedničko to da govori, da kažu, film se ne bavi direktno pričom o ratu, nego se više bavi tim posledicama. Šta je i 15 godina, 20 godina posle, šta je taj rat značio za nas i šta nam je to ostavio? Da. Kako vi doživljavate ovu priču? Dakle, o čemu film, kad kažemo govori, onda je to priča, o čemu po vašem mišljenju? Jer nekako mi se čini da tu nema jedinstvenog mišljenja kad je reč o Amanetu. Da. Pa moram uzeti u obzir debitanski film, prvi film. Sad da bi napravio drugi, mora čovjek da napravi prvi, ja to uvek kažem. Triler u pitanju, psihološki, znači nešto mi ne baratamo baš mnogo sa tim žanrom, odnosno gledamo ga, ali u stranoj izvedbi, a kao u našoj nešto ga i ne gledamo. Pa ima, da, sad kad ste pomenuli rat, nije mi palo ni na pamet, nema ni R od rata, ništa vezano za... Ima posljedica, to ste u pravu. Posljedica tog nekog... zla u ljudima koje iz generaciju kao amanet se prenosi od starijih ka mlađima, nažalost. I nikako da se taj lanac prekine. Ali moguće da filmovi služe za to da nam ukažu na nešto, pa da možda pokušaju bar nešto malo u nama da promene. Da, i ta reč neobično koja se dosta pominje. Čak i sam reditelj rekao, ovo je jedno neobično ostvarenje. To tako nervira kad čujem. Ovaj film ne liči ni na jedan srpski, pa tako i sve, tako je Nemanja govorio i onda ja tako ćutao sam par puta i rekao, šta to mislim, šta sad to znači? A onda sam ga pogledao u Nišu i shvatio sam da ima istine u tome što priča. Šta je neobično ja sad i šta je to drugačije, to sad ko dođe večeras u 8:30 pa nadalje, možda će da zaključi, kao i ja. Dobro, ali kada kažemo neobično, onda pretpostavljam da sad priča, je li priča neobična ili je neobičan način na koji je sniman film ili je neobična cela ekipa koja se spojila na jedno mesto. Sve zajedno, dobro. Način na koji ste vi glumci pozivani. Danica Maksimović nam je ispričala, recimo, rekli su je, ako ne pristaneš da igraš ulogu u ovom filmu, filma neće ni biti. Da, da, mama Dana, tako su je zvali na snimanju. Pa i jeste. Pa, kažem, kada se radi sa, ne znam koji mi je ovo debitanski film do sada po redu, mislim da sam više snimio debitanskih nego ovih drugih filmova, ali tu nekako Bog čuva celu tu ekipu i to što nema mnogo pameti i iskustva, nadoknadi se malo i sa srećom, tako da davno i beše, to je pre dve godine sniman film i više od dve godine, malo sam je zaboravio, ali evo, izguralo se to i evo danas 14.
rođendan moga sina Mihajla. Imamo i premijeru. Hvala. Kada kažemo da neki film nije podržao Filmski centar Srbije, uvek se uz premijeru, onda pominju i sve one nekako, ajde, manje lepe, da ne kažemo ružne stvari, a tiču se umetnosti. Dakle, ne samo Filmski centar Srbije, dakle, zapravo ni jedna institucija nije ovo podržao. Pa znate, evo sad mi pada na pamet, mislim, Pink je koproducent, koliko ja znam, i to je dobro. Znam da je bilo ljudi iz vaše kuće na snimanju i vaše tehnike i Pink je pomogao da nastane ovaj film. Ne, preskočio bi tu priču, ali hoću da kažem jednu drugu rečenicu vezano za Filmski centar i to. Kako je bilo, bilo je vezano za ovaj film, da li će mu neko pomoći nešto ili ne, ne znam. Ali imam utisak, jedan iskren utisak da su stvari zaista krenule da se dobro odvijaju i da... Tamo su sad došli neki novi ljudi sa nekom dobrom, novom energijom. Zaista mislim da će stvari krenuti u boljem pravcu. Na bolje, jel da? Da, i kada... Mislim, zato što ne može gore, pošto 2,5 godine nije bilo ni konkursa, ni para za domaći film, tako da gore ne može, sada će sigurno biti bolje. Pa mora da bude bolje. Tako je. Mora da dođe i to bolje. Da. Svetska premijera na Filmskom festivalu o Montrealu, priča o osveti, super su bile reakcije, barem tako kažu ljudi koji su bili tamo. E, nadamo se da će te reakcije biti mnogo bolje ovde u Beogradu. Ili slične. I slične, da. Recite mi samo, pored vas, Danica Maksimović, Svetozara Cvetkovića, ko su još glumci? Ljuba i Milena, zaista dva ovako mlada glumca i osveženje, onako nekako mi stariji kad gledamo te klince, da kažemo, onako možemo... da smo mirni i taj negde nastavak dobrih glumaca, mislim da se sa ovo dvoje mladih glumaca nastavlja. Mislim da na njima leži ovaj film i smo samo tu bili da im malo pomognemo da cela ta priča, tako je, da izađe bolje, ali mislim da su stvarno njihove dve uloge jedan od najvećih ukrasa filma. A koga vi glumite? Taksistu. Da, taksistu, ovo mi je, ne znam koji mi je, drugi, treći taksista, u tamo i ovde sam isto igrao taksistu. Pa dobro vam ide, pa onda. Pa da, umem da vozim i onda kažu, ajde sad ti dođi. I on dozvolio već više godina i onda... Da, pa i onda je logično da budete taksista. Tako je, padnem na pamet, da. Da, recite mi u narednom periodu posla ovoga Maneta šta radite? Joj, to je. Na koje sve strane idete? Teško pitanje. Trebalo bi serija da krene, Sinđelić i nešto je ovih dana, nešto se tu. Ali to dok ne krene, ja ništa ni ne verujem, ni ne pričam zbog Malera. Dobro. Imam nekih tako planova. Volio bih jedan film da uradim, iskreno bih volio da uradim jedan film kao producent i kao glumac. Voleli biste, to je jednako, već sam ušao... Pa jesam, Češko selo, da, imamo čak nešto, tu se pakuje se, kako to moderno reći. Je sad... Imam utisak i želju da će se to desiti sledeće godine. Vidjet ću. Dobro. Srećno. Mnogo vam hvala i srećno je večeras. Hvala vam. Sava Centar, 8:30, premijera filma Manet.